Vest koja je potresla Srbiju je smrt tek rođene bebe u porodilištu u Sremskoj Mitrovici. Marica Mihajlović iz Šida, majka bebe, krivi nesavesne lekare i medicinske sestre ove ustanove. Citiram, nijedna žena koja boravi u ginekološko-akušerskoj ustanovi ne može biti samo broj ili dijagnoza. Ona je ljudsko biće koje mora imati human medicinski tretman, bez zlostavljanja i uz poštovanje ličnosti. U pitanju je citat jedne od 200 žena koje su advokaticama poslale svoje svedočanstvo sa porođaja. U samom izveštaju citirano je 110 žena i utvrđeno je da su doživljavale 16 vrsta nasilja tokom različitih medicinskih tretmana u ginekološko-akušerskim ustanovama. Izveštaj je prikazao koliko je akušersko nasilje u Srbiji rasprostranjeno i brutalno, kao i da je u pitanju sistematski gorući problem naše zemlje koji mora hitno da se rešava. Gošća emisije Crna hronika večeras je Jelena Ivković iz Rume, koja je pre 15 meseci doživela sve ono što sada proživljava Marica Mihajlović iz Šida, kojoj je beba umrla po rođenju, kako navodi zbog lekarske greške. Počinje Crna hronika, ja sam Jelena Pejović. Mlada majka, 26-godišnja Marica, pretrpela je, kako kaže, akušersko nasilje u opštoj bolnici u Sremskoj Mitrovici, nakon čega je njena beba umrla. Beba je zbog velikih komplikacija nakon porođaja prebačena u Novosadski institut za zdravstvenu zaštitu dece i omladine Vojvodine, gde lekari, nažalost, nisu uspeli da joj spasu život. Marica je ceo svoj slučaj detaljno opisala medijima, želeći da upozori druge žene na nemarnost nesavesnog ginekologa čiji su inicijali MM. Nakon što je čula za ovu tragediju, videvši fotografiju lekara i njegove inicijale, Jelena Ivković iz Rume svedočila je i dala intervju Kuriru o istoj tragediji koju je preživela pre 15 meseci. Poštovani gledaoci, Jelena Ivković je gošća večerašnje Crne hronike. Jelena, dobrodošli. Bolje vas našli. Hvala vam što ste se odazvali mom pozivu, obzirom na to da znam koliko je sve ovo što se dogodilo za vas prolazak ponovni kroz traumu koju ste doživeli pre 15 meseci i pogotovo ste sada osetljivi kada ste u poodmakloj trudnoći. Jelena, šta se dogodilo sa vama i sa vašom bebom pre 15 meseci u istoj klinici, u istom porodilištu u Sremskoj Mitrovici, gde je i 26-godišnja Marica pre nekoliko dana izgubila svoju nekoliko sati staru bebu? Dobar dan, hvala vam mnogo na ukazanoj prilici da ovako javno mogu da iznesem i ja svoju priču. Mnogo mi znači i mnogo vam još jednom hvala. Pa ovako, ja sam se porodila 25.10.2022. godine u istoj klinici u Sremskoj Mitrovici. Isti mi je doktor porađao kao i Maricu. Takođe sam svoju trudnoću vodila isto privatno kod doktora istog. Kod istog doktora? Tako je, u Rumi. Gde sam imala tad u tom trenutku poverenja u njega i verovala sam mu sve do trenutka kad se desilo to što se desilo. 9 meseci je sve bilo u redu. Tako je. Išli ste kod njega u privatnu ordinaciju, pratili ste trudnoću i rezultati, ultrazvukovi, sve je bilo kako treba. Sve je bilo super. Da li ste tada sa istim tim doktorom imali dobru ili lošu komunikaciju? Imala sam dobru komunikaciju. Mislim, prosto dođem na pregled, pregleda me stvarno, sve je bilo u najboljem redu. I steklo se poverenje. Jesam, stekla sam poverenje. Prosto sam i donekle, da vam budem iskrena, i bila prinuđena da izaberem nekog doktora iz te bolnice, jer, nažalost, ali tako funkcioniše sve, da moram da izaberem doktora iz Sremske Mitrovice kako bih imala nekog u toj bolnici kad dođem na porođaj. Hoćete da kažete da vi ste faktički primorani da privatno vodite trudnoću kod lekara koji radi kao akušer, radi na porođajima u bolnici gde ćete se vi poroditi. Tako je, tako je. I naravno novčano da ih, da se zadovolje, kako to vam već kažem. To je prioritet. Nakon tih 9 meseci gde je bilo sve stvarno savršeno, ja se porađam u 42. nedelji.
Znači, to je osam... Prešli ste termin. Osam dana. Porađam se osmi dan od termina. Gde imam dogovor sa istim tim doktorom da ukoliko ne krene ništa do 24. da 24. on je dežuran u Mitrovici, da ću da dođem kod njega u privatnu ordinaciju gde će me njegova babica pregledati i videti šta se dešava. Stvarno se ništa nije dešavalo. Gde je ona meni nakon toga dala vaginaletu koja je u vidu indukcije. Vaginaleta koja bi trebalo da izazove kontrakcije i porođaj. Tako je. I gde su se meni javili bolovi i ja sam otišla kući, spremila sam se i u roku od nekih 2 sata. Sve vreme sam ja u kontaktu i sa doktorom i sa babicom. Telefonski putem i sve funkcioniše kako treba. Sve je poverenje okay. I dalje tu. Tako oni... je. Vam govore da se ne plašite, da će sve biti u redu, a kontrakcije kreću i bolovi kreću. Tako je. Tu je jedna babica koja mi radi CTG, dolazi taj doktor isti. I kada je ona meni uradila taj CTG, ona je rekla, Boga mi, ova devojčica ima lepe bolove. Imate, kaže, kontrakcije 100 na 100. Ja iskreno ništa ne znam, samo znam da me boli. Nakon toga doktor me pregleda, otvoreni ste jedan prst, smestite se u sobu. Ja verujem i dalje. Sve kažem, tako mora. To je procedura i prosto znam šta žene proživljavaju i smeštam se u sobu i tu kreće pakao. Kreće pakao prvo od psihičkog nasilja babica koje tad rade, gde me je vređala, ponižavala, govorila da sam razmažena, da ne zna šta sam umislila, da kad sam bila pametna neke stvari da radim, zašto sad se toliko prenemažem. Sve je to tako trajalo kada je moja porodica zvala. Vređaju vas, omalovažavaju vas kao ženu zato što se žalite na bolove. Da. Dok su vam kontrakcije tako visoke koje svaka žena koja se porađala zna, uslovno rečeno, otvara se mozak od bolova. Tako je, baš tako. Vređa me sve vreme. Ja je molim bilo šta. Pitam da li postoji nešto, neki lek. Da vam smiri bolove. Samo da mi umiri ili da se nešto već jednom desi. Nakon nekoliko sati opet ja već krećem da povraćam i da me hvata nesvest i da se vidim da više ne mogu. Znači, znam neku granicu, sad već vidim da je loše. Crpljeni ste od bolova. Tako je, tako je. Pozivam svog doktora, šaljem mu zapravo poruku, gde ga molim da dođe, da se nešto desi. Daju vam mobilni telefon? Ne, ja sam u sobi. Ja sam u sobi, ja imam svoj telefon kod sebe. Gde on dolazi nakon toga da me pregleda i kaže otvorni ste 2 na 3 prsta, ništa, lezite i to je to. Isto tako, vratim se. Vidite, ja ću samo zbog pojašnjenja našim gledaocima koji možda ne poznaju terminologiju, pa ću primorana sam da plastičnije objasnim, 2 do 3 prsta otvorenosti grlića nije dovoljno da bi porođaj krenuo. Tako je. Neophodno je 10 prstiju da se otvorite da bi porođaj krenuo, što znači da vi satima možete biti u tom stanju. Tako je. Ja sam u tom stanju sve do 3 sata ujutru, gde... mi puca vodenjak i pozivam opet istu tu babicu koja ulazi sa samo ogrnutim mantilom, polu pospana, polu zatvorenih očiju i meni klimne glavom i kaže šta je. Ja ne znam, ja smem da kažem. Mislim da mi je pukao vodenjak. Da u tom trenutku ona besno ovako pogleda u pod i kaže pokupi tu vodu i dođi u ambulantu. Ja u tom trenutku... Izvinite, kako da pokupite vodu? Pukao vam je vodenjak, to je velika količina vode. Vi treba da počistite sa sobom? Da. Vi treba da počistite sa sobom? Da, pritom nemam ništa tu čime bi mogla da... Nakon toga ja ništa, sve okej, poslušam, odem u ambulantu. Gde sam je čekala sigurno jedno 20 minuta, gde ja nakon toga pokušavam da se popnem na sto i kreće mi kontrakcija u tom trenutku i njoj se izvinjavam i kažem izvinite, reko samo moment,
krenula mi je kontrakcija, uhvatio me grč. Ona vidno je iznervirana, počinje da urla na mene i da mi govori kako, ako mislim da me pregleda, da podignem nogu, da se više ne foliram i da li ja znam koliko ima sati, da je 3 sata i da ona treba da spava. Kaže, nisi, kaže, ni otvorena, samo jedan prst. Sad razmišljam, doktor mi pre toga kaže 2 na 3 prsta krenula, a ona kaže 1 prst. Zapravo, hoću da vam kažem da mi nije ni pregledala. Znači, samo je to uradila. I upadate u još veću agoniju zato što se ne dešava ništa, a bolovi konstantno traju. Još veći i još neizdrživ. Gde odlazim u svoju sobu opet i čekam, više ne znam šta čekam. On je taj dan treba da bude dežuran, da radi 24 sata. Tako rade. Zato ste se i dogovorili da vi dođete 24. Zato što je to njegovo dežurstvo. Tako je. A gde je on bio u tim trenucima? Tad je morao da bude tu. Tu noć, pa spavao. Šta da vam kažem. Odmarali su. Gde on treba sutradan da dođe u vizitu i da bude u dnevnoj smeni. On dolazi i da on, mi smo imali dogovor i da on ne radi i da se tako poklopi, on će doći. Gde ga ja molim da dođe i da se samo, da ne mogu više, da bilo šta uradi. Pojavljuje se, pregleda me i kaže, otvoreni ste i dalje 2 na 3 prsta, ništa se ne dešava, idemo u salu. Spremim se za salu, odem u salu, tamo me spreme i uključim i dodatnu indukciju. Gde kaže meni babica, šetaj. Kaže, moraš da šetaš. Dodatna indukcija vam intenzivira bolove? Tako je, još su jače prisutni bolovi. Gde, ja kažem, izvinite, ne mogu da šetam, ne mogu. Ajde, ajde, i sa sve stalkom, sa stalkom za infuziju me gura i viče, sve ste razmažene, sve ste iste, sve vi mlade mame, prvorotke, šta ste vi mislile? Ja, zatečena, ništa... Da li vam to izaziva strah šta će se dogoditi ne, sa vama? Ne, mislim, to je normalno, zato što sam mnogo takvih priča čula da se to dešava u istoj toj bolnici i mislim da je to normalno. Prihvatate to kao normalnu situaciju, tako da je babica gruba prema vama, ali opet imate poštovanja zato što će vas ona porađati i trpite naravno tu vrstu verbalnog naravno nasilja. Ne želim da se suprotstavljam. Za 2 dana ću, ja tad u tom trenutku tako razmišljam, da odem kući, bit će sve okej, bit će sve u redu. Gde ja već oko 11 sati ne mogu više, vidim da ću se unesvestiti, da se loše osjećam. Govorim i počinjem već tad da ih molim i da se deram, da mi daju epidural koji je bio inače dogovoren. Gde ja u tom trenutku samo su me pogledali i ništa. Ja više puta opet počnem, povisim ton i molim i govorim da ću se tog trenutka ubiti, da ću skočiti kroz prozor, ne mogu više da izdržim. I one vide već da je tu situacija malo zategnuta i da ja već više ne ćutim. Gde one mene pokušaju da smire i da me stave na krevet i da mi kažu sad će zvati anestezijologa. Više puta od tih 7 sati ujutru do tih 11, pola 12, doktor koji je bio prisutan u sali porađao druge pacijentkinje, druge porodilje, je više puta pozvao doktora. Vašeg doktora. Mog doktora, koji je trebao da dođe, koji je trebao zapravo da bude sve vreme tu i da prati moje stanje, koji je tad u tom trenutku morao da ode do Novog Sada da otvori račun u banci. To je bio prioritet. A oni ništa nisu smeli da urade bez njega. Znači, njima je tako rečeno. Ja molim i njih da bilo šta urade, gde oni govore, mi ne smemo ništa, vi ste pacijent doktora Marka. On je rekao da se on čeka. Gde ja nakon toga
dobijam epidural koji je bio pakao. Prvo mi dolazi jedan anesteziolog gdje pokušava preko 10 puta da me da mi da epidural koji gdje gledaocima da pojasnimo koji ne znaju, epiduralna anestezija se daje spinalno, daje se u kičmu i vi imate poseban položaj tela kada ta igla ulazi u kičmu koja je znatno deblja od normalne igle, čisto da pojasnimo, da neko nema predrasude da epidural ide u venu. Da. Gde ona histeriše, počinje da me gura i da mi govori da ne želim da sarađujem i da mi je kriva kičma. Kako vas gura? Gura me rukama ovako po leđima. Kako sam... Da zauzmete položaj. Ne, ja sve vreme sam opuštena i sve vreme je zauzet položaj koji treba. Ispred mene je asistent njen i koji govori pa pacijentkinja je opuštena. Gde ona... Ona vas krivi za svoju nesposobnost, što 10 puta ne može da vas ubode. Tako je. Gde kaže, eto, pritom da naglasim, jako je bitno da ja moram da se porodim uz epidural zbog visoke dioptrije koju imam i gde sam išla kod oftalmologa da mi da papir, to jest gde sam išla na pregled i gde na papiru njegovom piše na izveštaju da mogu da se porodim prirodnim putem vaginalno, ali da to mora da bude uz epiduralnu anesteziju. Da ne biste izazvali visokočni pritisak zbog... Tako je, da mi ne bi popucali kapilari ili nešto gore. Gde ona meni kaže, eto, ja ne mogu, ti nećeš da sarađuješ. Ja ću da pozovem koleginicu, ako ona bude mogla, može, ako ne, šta ti kažem? Ja tad u tom trenutku šokirana. Tad tog trenutka me hvata panika. Hvata vas strah da nećete dobiti epidural i da... Tako je, da će se nešto loše desiti. Ja i dalje, nakon toga dolazi drugi anestezijolog gde mi iz trećeg puta daje epiduralnu anesteziju i meni tad u tom trenutku trne samo desna noga. Ja osetim tad u tom trenutku samo da mi je utrnula desna noga. Ja to njima kažem, oni meni kažu to je to. Ja rekao, ok. Ja sam sad tu legla i meni su kontrakcije nestale, bolovi, više ništa nisam osetila. Beba mi je priključena na CTG sve vreme. Znači sve vreme čujem otkucaj srca bebine, gde mi to olakšava, ali vidim da ne ide dobro. Gde u 2:20 zvoni telefon, javlja se babica i moja porodica zove, jer oni nemaju nikakve informacije od 6 ujutru, 6:30, kada sam ja otišla u salu. Sam se njima javila, idem u salu i to je to. Oni zovu, zabrinuti, da pitaju šta se dešava, gde im govori da je porođaj u toku. Tad, tog trenutka, kreće porođaj sam kao porođaj, gde meni doktor svom svojom težinom mi je nalegnut laktovima na moj stomak, gde mi gura bebu i gde me dodatno tad u tim trenucima babica seče, jer se ne otvaram i dalje ništa, gde mi forsira prirodan porođaj koji ne može da se izvede, nisu svesni bili, mislim, nemam nijedno drugo opravdanje tad u tom trenutku. Gde ja... Ako sam vas razumela, grlić nije otvoren, porođaj ne može da krene, beba se nije spustila u kanal da bi porođaj krenuo, oni tim veštačkim putem vam guraju stomak laktovima i rukama i seku vas da bi beba krenula i to je i dalje nemoguće. I u tim trenucima to su fizički bolovi, to je patnja. Da. Gde se pridružuje njemu i druga babica. On sa jedne strane, ona sa druge. Gde svojom težinom sa oba lakta pritiskaju meni stomak kako bi isto to uradili i gde se stvarno ništa ne dešava jer ja sve vreme osetim bebu ovde. Znači ja nju nisam osetila tu negde, nek sam ja nju osetila sve vreme gore.
gde sam ja čutim, sarađujem, govorim sve šta mi, šta radim sve šta mi govore. To je trajalo tako 40 minuta. Nakon 40 minuta doktor odlučuje vakum. Vakum u 21. veku. I Goran se rađa vakumom, gde je iz prvog tog mog guranja on izašao. I babica je samo pokazala ovako, ovako i samo ne. Šta to znači? Srce mene, ne radi? Pa ja sam tad u tom trenutku povezala ne diše. Jer sam ja primetila, ali i to isto, sam ja primetila zašto nije zaplakao. Ja ne znam ništa, ja vidim bebu. Da, jako bitno da napomenem, to sam zaboravila, u svih tih 40 minuta babica jedna je konstantno na telefonu, mora svog sina da isprati na rođendan, da ga podsjeti da je rođendan u 3 sata, mora da se javi, gde doktor govori ajmo opet, pošto je to trajalo više puta, gde ona govori evo samo da odgovorim na poruku. Kad sam se porodila u 3.02, više nikog ne vidim. Sve babice, doktori, iza sebe čujem samo, iza mene su vrata, cale, čujem samo zvuke klompi ostalih doktora. I osetim da se skupljaju i osetim paniku. I svi su u ćošku, ja imam paravan ovako sa svoje desne strane. Beba nije plakala, bebu niste videli. Ja sam bebu videla... Nisu vam dali odmah bebu? Ne, ne, ne. Ja sam, pošto sam ja bila u jako lošem stanju, bilo mi je jako loše i krenula sam da se unesvestim, gde sam imala svoj kiseonik. Ja sam, oni su stavili bebu samo ispred mene na sto i skinuli moj kiseonik i stavili bebi. Ja sam tada u tom trenutku bebu videla, samo to. Gde je to trajalo možda svega, sve ukupno minut. I oni bebu sklanjaju u ćošak, iste te sale. Ja ne vidim, ali čujem. I osetim paniku, gde više puta pitam šta se dešava, da li će mi neko nešto reći, da li će biti sve u redu, zašto ćutite, niko ništa, svi ćute. Nakon nekoliko minuta čujem aparat i čujem otkucaj bebine. I samo kažem Bože hvala ti, jer tad u tom trenutku kažem sigurno se nešto desilo, sad je dobro, čujem srce. Ne znam ništa i dalje, niko se ne pojavljuje. Nekoliko puta prolaze iste te dve babice koje su bile sve vreme tu. Ja ih pitam, one gledaju u pod i ništa mi ne govore. U tom trenutku dolazi neka sasvim treća babica koja je tek došla u smenu, koja ništa ne zna. Prilazi meni i samo me uhvati za ruku, gde je meni tad u tom trenutku to značilo, jer mi niko do sad nije ni pomazio, ni uhvatio za ruku. Prva nežnost, prvo pokazivanje. Tako je. Prvi vid emotivne podrške jednoj ženi koja se porađa. Baš tako. Gde ona meni govori, ja je pitam, će biti sve u redu, ona kaže, meni bit će sigurno. Mislim, ona tad u tom trenutku devojka ne zna ništa, apsolutno. Dolazi doktor da završi svoj deo, da me ušije. Jer sam, da, i dalje ležim tu. Pola pet, ja ga pitam, isto da naglasim, pitam ga da li šta se dešava, hoće biti sve u redu. Kaže, bit će. Samo bit će. Ispustio glavu i ništa. Ja nešto pitam, ništa više. Nijednog trenutka nisam dobila odgovor. Gde sam ja u pola pet se suočavam sa najgorim mogućim momentom. Dolazi mi pedijatar koji radi u toj bolnici i jedna starija žena koja je izrazito nekulturna prilazi i kaže eto, s vašom bebom nešto nije u redu, ne znam šta vam kaže, mora da ide za Novi Sad. Evo, potpišite papir da ste videli bebu. Da može hitno da se beba prebaci. Ja kažem, tada u tom trenutku meni prolazi kroz glavu krađa bebe. Ja ništa ne znam i dalje. Ja kažem, ništa ne potpisujem.
Rekao, dajte mi samo telefon da se javim moje porodici šta se desilo. Pošto uporno zovu na telefon, znači od 3 sata su oni rekli porođaj u toku, nazovite za 20 minuta. Od 3 sata oni zovu do pola 5, niko se ne javlja. Gde ja u pola 5 zovem svog supruga i govorim mu šta se desilo. Da ništa ne znam i da dođe. Gde meni doktor govori da ne paničim. Ja, nemojte da paničite i da se uzrujavate. Gde ja ne slušam tad njega u tom trenutku, nastavljam da zovem ostale članove porodice. Plačem i stvarno sam u katastrofalnom stanju i on stane meni iza glave i kaže, ne znam zašto toliko paničite, to se nama dešava. Skoro svaki dan. Beba ide u Novi Sad zbog daljih ispitivanja koje nemaju ovde u ovoj bolnici. Ja tad u tom trenutku vrlo besna govorim njemu da ja tad, jer ako ja sad u ovom trenutku vama ne mogu da vas razumem i rekao, nemojte mi ništa pričati, rekao, ne želim ni da vas čujem ni da vas vidim. Gde smo mi morali da potegnemo mnoge veze, da dođemo i do načelnika iste te bolnice i do još mnogih drugih veza kako bi ja videla bebu i moja porodica. Jer oni nisu dozvoljavali. Zato što beba mora hitno da ide za Novi Sad. Gde smo mi... Vi ste morali da potežete veze privatne preko načelnika bolnice u Sremskoj Mitrovici da biste videli dete koje ste vi rodili nekoliko sati pre toga. Tako je. Gde, da li je tad do tom trenutku... Jer sam ja već bila u jako lošem stanju i gde sam molila da vidim dete i gde su jedna babica koja je bila sa mnom sve vreme i ta druga babica koja je došla i uhvatila me za ruku, divna, su meni rekle sigurno ćeš videti. I gde je ona otišla kao čovek dole u boks da zamoli pedijatre i ostale da ja vidim tu bebu. Da ja vidim svoju bebu. Gde su oni dozvolili. Sad, da li je tad u tom trenutku došlo do načelnika bolnici to sve, da li je on nešto preduzeo, ja ne znam. Ali hoću da vam kažem da smo morali da budemo prinuđeni jer nisam imala dozvolu. Gde sam ja videla svoju bebu u hodniku kada su došli... Doktor je iz Novog Sada, jedna divna doktorka koja je preuzela bebu i koja mi je rekla šta će se preduzeti i da nema nikakve trenutne informacije da pozovem. I ovim putem im se mnogo zahvaljujem cijeloj dečijoj bolnici u Novom Sadu na svemu. Stvarno, bili su... Tamo ste imali tretman dostojan jedne majke, jedne žene koja se porodila. Tako je. Tamo su doktori razgovarali sa mnom, gde nisu dužni za to. Bili su mi kao psiholozi. U periodu kada sam ja boravila u bolnici nekih 10 dana uz svog sina, gde su mi rekli nemojte to da radite sebi, ne pomažete mu, a sebi otežavate. Psihički jako je teško. Jelena, koja je bila dijagnoza malenog Gorana? Teško oštećenje mozga. Usled nedostatka kiseonika. Znači, težak porođaj. Bio je zaglavljen u karlici i to je izazvalo njegovu smrt. Nakon mog boravka još, to je bilo utorak, u petak sam izašla iz bolnice, stvarno su bili korektni, ništa specijalno, ali su bili korektni prema meni. Ali oni vam ne saopštavaju da vam dete ima oštećenje na mozgu zato što je porođaj bio težak i zato što vam je dete bilo zaglavljeno u karlici. Tako je. Moj suprug poziva doktora nakon svega toga, gde se on ne javlja i prijateljica moja jedna poziva njegovu ženu da joj kaže da se javi hitno
vidi šta se dešava, mi i dalje ništa ne znamo. Znamo samo da je beba otišla za Novi Sad i to što je meni doktorka ta ista rekla. Gde se on javlja i kaže, pa eto, Jelena nije dovoljno gurala. Nisam sarađivala. To je bila njegova izjava da je težak porođaj tekao zato što vi niste bili dovoljno saradljivi. Da, da. Ja nisam dovoljno gurala i to nije mogla da se izvede zbog mene. I da ću ja ići u četvrtak pet, da ću ja izaći u četvrtak pet ili petak iz bolnice, a beba će u sledeću sredu nakon 8 dana da se on čuo sa kolegama iz Novog Sada i da su oni u kontaktu i da je beba dobra. On je tog dana kada sam se ja porodila, zapravo sutradan, otišao u tu bolnicu, taj isti doktor. Otišao je u Novosadsku bolnicu da se raspita. Zbog čega, samo pitam. Zašto, ako su vam rekli da je sa bebom sve u redu? Pa šta sumnjate? Da je otišao zato što mu nije čista savest? Tako je. Zato što je možda video da je na porođaju napravio greške koje su dovele do posledica koje su vašeg sina Gorana koštale života. Tako je. On je bio veoma hladan. Posle toga sam ga videla jednom u viziti gde je stajao na vratima moje sobe. Znači, videla sam samo otprilike njegovo čelo. Posle toga, na mom otpustu koji sam insistirala da ja izađem na svoju sobstvenu odgovornost, jer sam želela da idem da vidim bebu, gde su mi govorili, eto, kao zbog noge, oni brinu za mene. I ja sam insistirala tu i usaglasili su se svi doktori, kao i on, da budem taj dan puštena iz porodilišta. Taj dan sam puštena iz porodilišta. On je bio taj dan je radio i radila je babica koja je bila 24. Kada mi je pukao vodenjak i kada je bila veoma gruba prema meni. Da bi ona meni rekla, pošto sam ja bila u apartmanu te bolnice, i da bi ona meni rekla, eto, doktor i ja smo odlučili da vama ne naplatimo apartman. Ja šokirana. Zbog čega? Mislim, ko sam ja vama? Ja pitam zbog čega? I to vam opet izaziva sumnju da je usredila... Tako je. Ja kažem, zbog čega? Eto, mi smo to tako odlučili, sačekat ćeš samo još otpusnu listu i to je to. I ona odlazi na vrata i izlazi. Ja tada u tom trenutku toliko ništa ni ne povezujem. Ja idem samo u bolnicu da vidim svoje dete. Moj prvi odlazak u bolnicu i suočavanje sa onim najgorim. Dobijam prve informacije od kojih se ledim. Sve najgore. Sve najgore moguće prognoze, gde sam van sebe. Ne mogu prosto da poverujem, jer 3 dana je dete na hlađenju. Treba da mu se uspostavi temperatura tela taj petak, to veče, da se skine sa hlađenja i da vide da urade CT. Ali oni prosto ljudi, nažalost, ali Goran nije jedina beba bio, i oni prosto ljudi znaju proceduru i znaju kad, kako, šta funkcioniše i znaju kako koje dete reaguje na šta i slično. I oni su uvideli već tad da je to sve jako loše. Gde smo mi ta 3,5 meseca svaki dan išli u posetu bebi. Imali smo svoj termin. Gde su nam kako tehničari, tako i svi mogući doktori zaposleni bili tu kao prijatelji, eto, u toj dečjoj bolnici i mnogo im hvala na tom. Vaša beba je preminula nakon 3 meseca. Nakon 3,5 meseca, 8. februara, prošle godine. Da. Vi ste...
imali priliku da je vidite u toj bolnici. A onda već tako uzrujani i osetljivi i opet i u petom mesecu trudnoće ova tragedija koja se dogodila 26-godišnjoj Marici, vašoj sugrađanki, je vas izuzetno uznemirila. Jeste. I odlučili ste da govorite. Sad kada se desilo toj Marici, toj devojci Marici, meni je nekako, mislim, najiskrenije dalo vetar u leđe i samo sam rekla, moramo da se izborimo za ovo. Moramo, zato što je isti slučaj, isti doktor, ista bolnica, apsolutno isto sve. I nadam se da će se nešto desiti i da će bilo ko, da će država odreagovati i da će svako po zasluzi odgovarati za svoje postupke. Iskreno se nadam i molim se Bogu da to tako bude. Jako je teško. Teško je kada... teško je vama ceo taj period kada od samog porođaja, sahrane, to se završi. Onda umjesto da spremate najlepši rođendan, ja se izvinjam, vi birate najlepši spomenik. Da bude sa najlepšom mogućom slikom, jer nemate sliku. Slike su sa cevčicama. I ja se izvinjavam stvarno. Gde vas ne prođe to. Ali prosto prođe neko vreme, pa valjda čovek kaže vreme leči. Nešto, neće to nikad zalečiti, ali prosto, nažalost, ali naviknete na to i teško je vama. Ali onda vam skrenu neki drugi problemi. Meni je samo ovaj... Kada je sve to prošlo i ta sahrana i kada smo birali taj najlepši spomenik i eto, trebao da bude prvi rođendan i sve... Ja sam imala smrtni slučaj u porodici, meni je otac preminuo 5. decembra. Otac mi je preminuo 5. decembra, pre toga 27. oktobra, sad znam da sam u drugom stanju i mislim krenulo je nešto na bolje. Hvala ti Bože i da izguram samo ta prva 3 meseca. Da to bude sve kako treba, pa posle da se borimo. Svakako smo suprug i ja planirali da ta tužba bude u februaru mesecu, kada prođe godišnjica od smrti mog sina Gorana. Onda sve vas je tako nekako teško zadesilo. Mnogo mi je žao što mnogo ranije nije ovo sve izašlo i što je Marica doživjela to. To me najviše boli. I kada sam videla slike i kopala sam tako po njenom Facebooku i kada sam videla sve one slike i mnogo me je vratilo u taj dan. Jer smo mi videli Gorana kada je on preminuo isto. Dozvolili su nam da ga vidimo u sanduku i da ga obučemo kako smo mi želeli. I onda kad vidite sliku, sve vas vrati. Isto je tako bio nasmejan i prosto, ne znam, takva nam je prva slika, takva nam je i poslednja. Jelena, hvala vam što ste bili moj gost. Verujte mi, ne znam kako bih vam pružila reč utehe, ni vama, ni Marici, osim da će Kurir uložiti velike napore da se vaša reč čuje. I kroz mnoge druge emisije, već od sutra i naš jutarnji program i Puls Srbije, govorit će se o ovome, postavljaće se pitanja
i sigurno da će se neke stvari promeniti na bolje. Hvala vam. Hvala vama još jednom. Mnogo mi je značilo vaš poziv i stvarno ne znam kako da vam se zahvalim. I želela bih ovim putem da se zahvalim i svoje porodici koja je uz mene i da kažem da poručim Marici da smo uz nju i da smo u svakom trenutku šta god njoj i njenoj porodici treba, šta god priča, zagrlja i bilo šta, da smo tu i da trebamo da se borimo do kraja. Da ovo treba da se čuje dalje. Požar koji je izbio u nedelju 14. januara u stambenoj zgradi na Banjici ostavio je petočlanu porodicu Pinović bez krova nad glavom. Kako je došlo do požara u kom je gotovo potpuno izgoreo stan porodice Pinović, saznajte u prilogu novinarki Crne hronike Slađene Nedeljković. U ranim jutarnjim časovima u nedelju 14. januara na bulevaru Oslobođenja na Banjici došlo je do požara na petom spratu u stambenoj zgradi broj 102. Ja živim sa sestrom, majkom, ocem i babom i mi smo spavali, jednostavno to je bilo u nekim ranim jutarnjim časovima, 7 ujutru. Požar je možda izbio malo ranije, baba je pokušala sama to da ugasi, ali ona je jako stara žena, to je stvarno sve bilo nemoguće. Uopšte je sreća da je ona nas obavestila o tome svemu, to bi moglo biti mnogo sad tragično. Vatrena stihija velikom brzinom zahvatila je ceo stan petočlane porodice Pinović, a plamen je izlazio kroz više prozora. Otac je otišao po osigurače, majka uzela stvari i otišli smo na krov, mislim sreća. U nesreći je ta što smo na petom spratu posljednjem, pa je krov jako blizu nama bio. Ta smo bili na nekom drugom, trećem, šteta bi bila mnogo veća. Dim je bio mnogo veliki, krenuli smo i da se gušimo bukvalno. Odmah po pozivu na teren je izašlo 26 pripadnika vatrogasne spasilačke jedinice Voždovac, Zvezdara i Banjica sa 6 vatrogasnih vozila koji su ugasili požar. Na sreću, teže povređenih u požaru nema, a od stana koji je bio porodičan dom i sigurno utočište Pinovića, ostali su zidovi, pepeo i čađ. Naša kuća je od drveta, naš stan je od drveta cijelo. To je sve sam, to su sekunde, kako sekunda prolazi, tako je sve odlazilo, ja mislim. To je to. To znači da je u pitanju nadgradnja, tako? Pa da, taj deo koji je zapravo bio crvena zona svega, on je bio ceo deo drveta, bukvalno. Tako da tu nije bukvalno, nisam mogla se spasiti. S obzirom da je reč o objektu koji spada u nadgradnju, postavlja se pitanje koliko su takve vrste objekata rizične od požara. To je veliki problem jer sve se bazira na projektno-tehničkoj dokumentaciji. Ukoliko se radi o gradnji koja nije u skladu sa propisima, odnosno ilegalnoj gradnji, onda nemate takve propise, onda je u riziku sve. Da li se koriste adekvatni materijali, da li se koriste negorivi materijali, onda gde je predviđeno i gde moraju da budu negorivi. Čak 720 požara zabeleženo je u Srbiji u prve dve nedelje od početka godine. Njihov broj raste u toku grejne sezone, a uzroci su različiti. Od oktobra pa do samo kraja, to nekad možda puti aprila, mi imamo povećan broj požara na građanskim objektima. Ono što je prepoznato kao najčešći uzroci jesu neočišćeni dimovodni kanali ili oštećeni dimovodni kanali, nepravilno rukovanje pećima na čvrsto gorivo. Kada koristimo električne uređaje za grejanje ili dogrevanje, jeste što ostavljamo bez nadzora, prekrivamo ih, koristimo neodgovarajuće protežne kablove i imamo oštećenu elektroinstalaciju ili preopterećenu elektroinstalaciju. Možemo da kažemo da je ljudski faktor, odnosno nemar, najčešći uzročnik požara, naravno u ovim hladnim mesecima kada se ostavljaju grejna tela, naravno to noću. Instalacije u zgradama koje su dosta stare, 50, 60, nekada jeli i 100 godina, nisu predviđene za takva grejna tela, za takve potrošače kao što su razni konverteri. Kada dođe do požara, svi koji se nađu u takvoj situaciji pre svega moraju trezveno reagovati i imati u vidu da je glavni cilj spasiti vlastiti život i život osoba koje se nalaze u prostoriji koju je zahvatio isti. Moj uvek predlog da pozovem vatrogasce na broj 193. Naravno, ako možemo da pokušamo da ugasimo korišćenjem vode ili nečega, obavezno moramo znati da se električne instalacije ne gase nikako vodom i skloniti i evakuisati porodicu iz stambene zgrade ili iz stana koji je zahvaćen požarom i to je jedino što se može uraditi. Ako primetite u vašoj stambenoj zgradi da je neki drugi stan, ima dima u hodnicima,
probati da izaći, ako ne odlučite da izađete, stavite neke vlažne krpe ispod vrata da kao vam dim ne bi ulazio unutra. Otvorite prozore i probajte da se provetri to. To je najbolje. Ono što takođe savjetujem, ako stambena zgrada u pitanju, molim vas, nemojte koristiti liftove. Kako bi se sprečio požar, nužno je da svaka stambena zgrada poseduje adekvatnu aparaturu za gašenje požara, ali i glavni dokument koji garantuje bezbednost svih stanara u slučaju takve opasnosti. Opet je suština projektno-tehnička dokumentacija, jer upravo ta dokumentacija predviđa šta je sve neophodno. Pričamo naravno o sredstvima, o opremi, protivpožarni aparati, creva, mlaznice, hidranti. To je samo deo opreme, ali tu se naravno predviđa i način njihove upotrebe, poštovanje pravila struke. U 14.000 stambenih objekata koji su u nadležnosti javnog preduzeća Gradsko stambeno, praksa je pokazala da se ova pravila ipak ne poštuju. Kada se to sve iskombinuje sa manjkom svesti da su i, recimo, protivpožarne stepenice i tekako značajne, da to nije ostava, da ne služi za... Imate priliku svašta da vidite, čak i vrlo teške predmete, neki su možda i neprimjereno je reći, ali čak i kace sa kiselim kupusom stoje na protivpožarnom stepeništu. To je ekstreman primjer, ali nažalost i tako nešto u Beogradu postoji. Ovi ekstremni primjeri jasan su pokazatelj da građani, bez obzira na kobne ishode do kojih dovode požari, nemaju savesti o istim. Mere prevencije ključ su ka rešenju i sprečavanju da dođe do požara. Da u onim toplim danima pozovu odžačare, očiste dimovodne kanale, provere da nisu negde napukli kako se požar ne bi proširio na krovnu konstrukciju, da očiste svoje peći. Ko koristi te peći za grejanje, da zameni kablove, pozove naravno električara koji će to zameniti, da ne koriste produžne kablove, ako može nikakve, da takođe električari provere instalaciju, da li je, da nije oštećena, da one utičnice koje koristimo, one znaju da naprave problem, se sve prekontroliše na vreme. Uzrok požara na Banjici i dalje je nepoznat, a jedino što nakon velikog materijalnog gubitka možemo učiniti za porodicu Pinović jeste da uplatimo određenu sumu novca na račun koji možete videti na sajtu Kurira. Molimo sve građane koji su u prilici da se pridruže ovoj akciji. Bilo kakva pomoć je naravno prihvatljiva, mi smo zahvalni večno i beskreno, ali to sve sad... Ja sam zahvalan kogod bilo što ima da da. Gledali ste još jedno izdanje Crne hronike. Vidimo se za 7 dana u 22 časa.